Poštovani gledalci, dobar dan, ja sam Zoran Stanojević. Danas je 8. maj 2017. godine. Gledajte Tako stoje stvari u kojima saznajemo. Kome stariji Leskovčani mogu da se obrate kada im zatreba pomoć? Pričat ćemo o posledicama jučerašnjih francuskih izbora na Evropsku uniju i Nemačku. Gost nam je kolega Stanko Stojiljković, novinar zaljubljen u nauku. U Fokus grupi pričamo o tome da li je bolje kupiti ili praviti hranu za bebe. Kancelarija za mlade u saradnji sa Centrom za socijalni rad u Leskovcu otvorila je volonterski centar. Ko i kakvu pomoć može da očekuje od volontera u Leskovcu, reći će nam Danijela Kocić koja se tamo nalazi. Danijela. Zorane, u Leskovcu od socijalne pomoći živi 2.500 porodica. Svakog meseca u Centar za socijalni rad stiže 20 zahteva građana za jednokratnu novčanu pomoć. Ali je pitanje koliko je onih kojima retko ko pokuca na vrata. Sami, stari, bolesni i siromašni. Zadatak volonterskog centra je da se upravo tim ljudima pruži podrška. Od nabavke namirnica preko zakazivanja lekarskog pregleda do besplatne pravne pomoći. Na terenu je svakodnevno 20 mladih volontera. Evo priče. Suprug umro, od ćerke deli skoro 2000 kilometara. 75-godišnja Dobrunka već 5 godina živi sama. Srčani je bolesnik, noge je polako izdaju, pa joj i odlazak do prve prodavnice teško pada. Zato su joj ovi gosti posebno dragi. Čeka je zamena ličnih dokumenata i u tome će joj pomoći volonteri. Mnogo me znači zato što sam sama, pa nekad na ne mogu iz kreveta da ustanem, a treba kod doktorku da odem za lekovi, pa se ide da se zakazuje, pa posle mesec dana se lekovi uzimaju. I ja molim ovu komšu, ovde nam je to deverična, ona ide, zakazuje. Spojila je prava i humanost na najbolji način. 27-godišnja Dunja, doktorand na Pravnom fakultetu, među prvima se prijavila da volontira. S obzirom da sam bila višestruko nagrađivana od strane grada Leskovca nagradom za mlade talente zbog mog uspeha na studijama, tako da sam želela da se na neki način odužim gradu i videla sam priliku u ovom volontiranju. Aleksandar daje lep primer sinovima. Pored porodičnih i obaveza na poslu, nađe vremena da obiđe i pomogne starim i bolesnim sugrađanima. Mislim da je dosta bitno da se prijave što više mladih ljudi. Mislim, ovi koji su prevashodno zainteresovani za taj rad na terenu. U Kancelariji za mlade odeljenja za društvene delatnosti u Leskovcu je call centar. Bratislav beleži svaki poziv, zahtev i adresu građana kojima je potrebna pomoć. Na spisku je trenutno 30 korisnika. Uglavnom traže pomoć što se tiče, pomoć koja se tiče za nabavke, plaćanje računa, pomoć pri vađenju dokumenta i slične stvari. U narednom periodu Kancelarija za mlade planira i kupovinu bicikala za svoje volontere kako bismo i do najudaljenijih mesta u našem gradu uspeli da dođemo. Ali pre svega hoćemo na jedan solidaran način da pomognemo našim starim sugrađanima. U prošloj godini kancelarija je sa 1.000.000 dinara podržala 14 projekata mladih sa ciljem da se promovišu aktivizam, volonterizam, solidarnost. Sledeći korak je organizovanje volonterskih kampova i radnih akcija. Među volonterima su i stručnjaci Leskovačkog centra za socijalni rad koji ne idu na teren, već ovde u Omladinskom klubu jednom nedeljno građanima pružaju pravnu i psihosocijalnu pomoć. Sa nama je gospodin Predrag Momčilović, pravnik. Gospodine Momčiloviću, zbog čega vam se najviše javljaju građani i imate li dosta posla? Da, samo na početku da kažem da je volonterski centar osnovan pre prilike 3 nedelje. I za to kratko vreme je interesovanje naših sugrađana za ovu vrstu pomoći koju ste malo pre rekli izuzetno velika. Naime, stručni radnici Centra za socijalni rad, pre svega psiholog, pedagog i ja kao pravnik, pružamo besplatnu
psihosocijalnu i pravnu pomoć svim našim zainteresovanim sugrađanima. Najčešće su ta pitanja odnose na pitanje roditelja, na pitanje oko vaspitanja svoje dece, na tim probleme koje roditelji imaju sa nekim asocijalnim ponašanjem svoje dece. A ja kao pravnik, naravno u domenu moje struke, pružam pravnu pomoć vezano za porodično-pravnu zaštitu određene kategorije naših lica. Odnosno, ta moja uloga u Volonterskom centru se pre svega odnosi na pravne savete vezane za porodično-pravne odnose i na pomoć pri izradi raznih podnesaka, bilo da su to tužbe, zahtevi ili za osnovni sud ili za ostale naše državne organe i institucije. Već smo rekli da stari bolesni ne moraju da čekaju u redovima da bi, na primjer, zamenili ličnu kartu ili zdravstvenu knjižicu. To će umjesto njih da završe volonteri. Ali da li imate rešenje za one koji, recimo, nemaju novca da plate sve te takse? Naravno, to je smisao volonterskog centra i opšte rada volontera, tako da smo mi osmislili način da pomognemo i tim našim najstarijim sugrađanima koji nemaju novca i sredstava da zamene ova nova lična dokumenta, da zamene stara za nova lična dokumenta. Tu pre svega mislim na ličnu kartu, gde znamo da je iznos za zamenu oko 1150-1200 dinara, gde smo u saradnju sa lokalnom samoupravom dogovorili da se Centru za socijalni rad uplati namenska sredstva za ovu vrstu problema naših sugrađana, a da će naši volonteri na terenu umjesto njih zakazivati termine za ostvarivanje prava na nove lične isprave u policijskoj upravi Leskovac ili putem maila ili da odu lično da zakažu termin, a da pomognu našim najstarijim sugrađanima da odu do policijske uprave i završe ovaj posao. Rado ste se priključili volonterskom centru. Pa naravno, svi stručni radnici Centra za socijalni rad moraju i na ovaj način da pokažu svoju humanost i da pokušaju da pomognu ove našim najstarijim i najugroženim sugrađanima i mimo radnog vremena. Samo da napomenem da se jednom nedeljno, kao što ste rekli, sredom od 17 do 19 časova ovde u Omladinskom klubu volonterski centar radi i pruža ovu vrstu pomoći našim sugrađanima. Gospodine Momčiloviću, hvala vam najlepše na razgovoru. Dakle, Leskovčani kojima je potrebna ova vrsta pomoći o kojoj smo govorili, ali i oni koji su spremni i žele da volontiraju, mogu da se jave Kancelariji za mlade. Zorane? Danijela, hvala. Danijela Kocić javljala se iz Leskovca, a sa mnom je sada Goran Sinadinović. Znači, idemo na pregled vesti tokom vikenda. Najvažnija vest u svetu je, naravno, izbor novog predsednika Francuske. Tu nije bilo nikakvog iznenađenja, realno gledano. Emmanuel Macron vodio je i u prvom krugu, ostalom i u... Vodio je malo, ali bilo je jasno će svi da... Vodio je malo, ali to je ona stara priča iz 2002. 25, 21, 18, 18, pa onda bude 85, 15 u drugom krugu. Tako je bilo sada. Ja sam cenio 70, 30, ali je zbog manje izlaznosti 66, 34... 39 godina, najmlađi francuski predsjednik posle Napoleona. Ajde, pričat ćemo malo kasnije o tome. Danas ćemo ceo dan da gledamo njegov prvi govor u kome on ispred Luvra pozdravlja Francuze, govori šta će da radi ovo on. Taj govor je bio oko 11 uveče. 8 i 5, objavljeni su rezultati, 8 i 10 je već bilo izvesno potpuno i po dokumentaciji da je on pobednik. Mnogo zanimljiviji govor je on dao oko 8 i 20 u svom štabu. Zahvaljuje se svojim pristalicama, ljudima, ekipi. Da čujemo. To je ovo. Ovo je velika čast i odgovornost. Hvala vam iz dubine srca. Svu energiju ću posvetiti da budem dostojan vašeg poverenja. Predugo smo imali previše problema. Ekonomske probleme, moralno propadanje zemlje. Zemlja je podeljena i ljudi biraju između ekstrema. Pokušat ću da rešim nejednakosti i nepravde i garantujem jedinstvo nacije. Branit ću Evropu i zajedništvo. U pitanju je naša civilizacija i naše vrednosti. Svima u Evropi šaljem pozdrave iz bratske Francuske i poručujem da ćemo se zajedno boriti protiv svih problema. I ova poruka Evropi, kao prva stvar koju je izgovorio kao izabrani predsjednik, je zapravo ono što je umirilo celu Evropu. Odmah su usledile čestitke i pozdravi iz Brisela. Odnosno, barem onaj deo Evropi koji se raduje zajedničko, koji se raduje Evropskoj uniji. Ako ćemo po satnici, Tereza May mu je prvo uputila čestitku koja izlazi iz Evropske unije. Svi pozdravljaju, kažu lepo ćemo sarađivati. E sad, izbor predsjednika je bio siguran. Veliko je pitanje šta će se u junu dogoditi na parlamentarnim izborima. Njegova
suparnica na ovim izborima, Marine Le Pen, mu je čestitala, ali je vrlo prkosno rekla da osniva novu, proširuje svoju, ona je na im izrašnju. I očekuje da će imati, da. A i on takođe bi morao, pošto on nema nijednog poslanika trenutno u parlamentu. On bi morao, on nema, on je nezavisni kandidat i ovo je na jedan način, posle 50 godina ne postoje više republikanci i socijalisti koji su se stalno smenjivali. Da. Čekamo taj jun. U junu će zapravo se odrediti budućnost francuske buduće politike. Zanimljivu priču imaš iz Nemačke. To je bila dosta krupna vest ovih dana. Zanimljivu i ozbiljnu priču koja nije zapravo jedna vest, nego postaje sve ozbiljnija i sve se širi. Ovaj lik je Nemac, poručnik Nemačke vojske, Frank Albrecht. On je otišao i prijavio se u Bavarskoj, prijavio se kao sirijski izbeglica. Kad je bio na smeni presvukao se u civil, otišao, pošto govori francuski. On je inače bio zadužen za prijem izbeglica u vojsku. Zadužen za prijem. Odnosno kontrolisao je na neki način. Kontrolisao je na neki način unutar vojske. Čovjek je otišao na prijemno mesto za izbeglice i rekao, ja sam izbeglica iz Sirije, na francuskom. Ja sam hrišćanin izbeglica iz Sirije, zovem se David Benjamin i tražim azil. Nemcima, to sad otkriva propuste na sve strane. Nemcima nije bilo sumnjivo što ovaj lik ne govori arapski, ne zna arapski. Kaže, znate šta, mi smo civilizovani uredni, mi nismo voleli arapski, mi u porodici smo govorili francuski, a Nemačka je stalno išla linijom da iz Sirije dolaze školovani ljudi koji su učili školu, učili fakultete i to prema njima ima drugo. Šta je bio razlog zapravo zašto je nastao problem? Čovek je planirao da kao sirijski izbeglica izvrši seriju atentata u Nemačkoj. Našli su mu listu. On je oficir Nemačke vojske. On je preko dana bio u uniformi. Uveče se presvuče, ide i traži onaj izbeglički dodatak. Pomislio sam, kad sam ušao u vest, da je hteo pare. Kao, ajde, neki dodatak na platu, otkud znam, da se dovija. Ne. Čovjek je imao, našli su mu spisak 5 potencijalnih meta. Prva je bivši predsjednik Joachim Gauck. Druga je ministar pravosuđa, Heiko Maas. Planirao je atentate na njih. Kada bi policija izvršila uviđaj i našla otiske, našli bi otiske Davida Benjamina izbeglice registrovog. Okay, onda su ušli u kasarnu. Tamo su otkrili ćeliju neonacista. Našli su im nacističko obeležje po kasetama, zastave. On je bio pripadnik svega toga. Znači, polako se otkriva neka zavera unutar Nemačke vojske sa ciljem diskreditovanja. Da, to će biti jedna od tema s kojom ćemo razgovarati narednih dana sa kolegama iz Deutsche Welle. Ajmo mi sad na nešto malo brže i malo vedrije teme. Jednu imaš sa Novog Zelanda. Nećeš veseliji od ovoga. U stvari nije vesela zapravo. Ima lepa i jedna slika. Sve ostalo nije lepo. Na Novom Zelandu postoji jedna planina Taranaki. To je ova planina koju vidimo. Ona je sveta za lokalno stanovništvo Maore. Tu dođu vračevi, ne znam, izvrše neki obred u nekom trenutku i služi im u predanjima. Onda je Playboy uzeo jednu svoju zečicu, koja je poznata po svojim outdoors aktivnostima, popio je helikopterom gore na vrh brda i tamo su i radili ove slike kakve već idu za Playboya. Evo, ovo je najumerenija, evo, nju sam i postavio tako. Da, postoji još mnogo toga. Slikala se na vrh te svete planine. Na to Maori su ogorčeni, ne mogu da ti opišem kakve su reakcije na Novom Zelandu. Kaže predstavnik Maora, kaže, ljudi, to je isto kao da ja odem u katedralu Svetog Petra u sred Vatikana, skinem se go i pravim selfije. Vi ćete se zgroziti. Meni je to zgrada kao zgrada. Aman, nemojte to da nam radite. I oni upozoravaju turisti, sve žive, kao kad se popnete gore, poštujte, to je naša svetinja, ali ko će da te kontroliše gore? Da. Bio onaj slučaj u Maleziji pre 2 godine, kada su se tamo popila se neka grupa planinara ovih običnih, pa su poskidali goli i oni su isto pravili selfije. Onda im je udario sutradan zemljotres. Pa su ih pohapsili. Pa su ih jedva izvukli porodice. Tuživši ih da su izazvali bogove. I da su izazvali bogove. Ajmo da završimo sad brzo sa slikom koju sliku imaš. Sutra je u Rusiji vojna parada. I kod nas je prikaz. Dan pobjede. Da. Samo za vas imamo preview. Juče je izvršena generalna proba. Evo ga, u fulu održana je vojna parada, stvarno kakva će biti. Prisustvo je samo Sergej Šojgu, ministar odbrane. Gledao da li će sve da se odvije. I ovo ovako ćete gledati sutra ujutru. U prenosu, da. U prenosu, ali prilično impresivno. Evo malo
malo nuklearnog arsenala, što da ne. Da. Gorane, hvala ti. Naravno, kao i uvek, Goran Sinadinović iz spoljnopolitičke redakcije televizije Beograd bio je sa nama. A kako se na izbor Makrona gleda u Nemačkoj? To je prvo što pitam kolegu Ivana Đerkovića, koji je u Bonu u studiju Deutsche Welle. Ivane. Nemačka je, može se reći, odahnula. Francuska je za predsednika izabrala proevropski orijentisanog Emanuela Makrona. On je na svim naslovnim stranama današnjih novina, evo recimo kako izgleda današnji Frankfurter Allgemeine Zeitung. Ali ono na šta se upozorava jeste da Makron u stvari startuje kao slab predsednik. Slab utoliko što iza njega ne stoji neka jaka stranka, a parlamentarni izbori su pred vratima za samo mesec dana. Makron se sinoć telefonom čuo i sa nemačkom kancelarkom. Angela Merkel mu je čestitala na pobedi i ocenila da je reč o značajnom događaju za čitavu Evropsku uniju. Uostalom, kako to ovde vole da kažu, osovina Berlin-Pariz od uvek je bila motor Evropske unije, a naročito sada kada Britanija odlazi. Pobeda Makrona ujedno je i vetar u leđa za Angelu Merkel pred izbore za Bundestag u septembru. Njena CDU inače veoma dobro stoji. Juče su trijumfovali na izborima u pokrajini Schleswig-Holstein, a nečemu sličnom nadaju se i ovde gde smo mi u Severnoj Rajni-Vestfaliji, najmnogoljudnijoj pokrajini gde se izbori održavaju u nedelju. Zorane? Ivane, migranti su bili velika tema francuske kampanje, još veća su tema u Nemačkoj gde se parlamentarni izbori održavaju u septembru. Mnogi izbjeglice u Nemačkoj zarad opstanka prinuđene su da krše zakon, ali ne ulaze svi u kriminal, ima ih i u prostituciji. Kako se u Nemačkoj gleda na to? Najgore je to što se prostituciji odaju pre svega mlađi ljudi, mlađi muškarci, oni između 16 i 25 godina i što se njihov broj povećava. Ti ljudi se boje da će biti prisilno vraćeni u svoje domovine, pa onda, da tako kažem, izlaze iz legalnog sistema kako bi postali što manje vidljivi za vlasti. Onda se okreću, recimo, prostituciji, pošto nemaju sredstva za život, a kad su već na ulici, ni droga nije daleko. Uostalom, evo šta je zabeležila moja koleginica Fanny Faxar u parku Tiergartenu u Berlinu. Nalazimo se u najvećem parku Berlina. Ovo je mesto sa mnogo lica. Danju je ovde mnogo šetača, turista koji otkrivaju Berlin. Ali čim se smrači, ovde se sastaju mlade izbeglice. Spremni su da prodaju svoje telo. Ne treba dugo da tražimo. Mladići u suton. Nijedan ne želi da mu snimimo lice. Plaše se da će to naškoditi šansama da dobiju azil. Recimo Farad, 21-godišnjak iz Afganistana. Droga me tera da radim ovo. Moram da zaradim za drogu. Ne želi o pojedinostima svog posla. O tome da neke mušterije za seks plaćaju svega 5 evra. Izbeglice se stide, njihove porodice ne znaju na koji način zarađuju. Volonteri pokušavaju da im pomognu. Ljudi poput Dijane. Kaže, na stotine izbeglica noću prodaju svoje telo da bi danju imali novca za narkotike. Mnogi dolaze iz ratne zone, usput možda vide leševe. Kada konačno stignu, rezignirani su ovim sistemom. Godinama čekaju da im se odobri azil, a to se ne dešava. Na ulici ih pljuju. Takvi se plaše. Za njih su droge često sledeći korak. Droga kao beg od bespomoćnosti. Neki dolaze u organizaciju Moabit pomaže, koja im pruža podršku, ali mnogi ne znaju kako da se sklone sa ulice. Dijalog je sve, a osnova za dijalog je jezik. Ovi ljudi su izgubljeni ako nemaju pristup jeziku. Afganistanci, Iračani, Iranci često nemaju priliku da pohađaju kurs integracije. Nisu priznati kao izbeglice. U parku desetine mladića čekaju mušterije. Imao sam drugačija očekivanja od Nemačke. Mislio sam da će život ovde biti lep. U Afganistanu je bilo veoma loše. Nadao sam se da ću ovde studirati, naučiti jezik. Za sada ništa ne ide. Farad se još nada da će na kraju sve izaći na dobro. Da će dobiti azil, papire, priliku da uči nemački i nađe posao. Od toga ga možda dele godine.
Ivane, znači li ovo da asimilacija izbjeglica u Nemačkoj ne ide baš dobro? Ja bih preupotrebio izraz integracija, a ne asimilacija. Zamišljeno je bilo da Nemačka pomogne ljudima u nevolji, pa se to onda pretvorilo u pravi talas izbjeglica koji je zaustavljen tek dogovorom sa Turskom i podizanjem ograda na granicama. Vlast ovdje voli da iznese recimo statistike koje pružaju pozitivnu sliku o prihvatanju azilanata ili se recimo dosta često piše o pojedinačnim pozitivnim primjerima. I toga zaista ima, verovatno u većini slučajeva. Ali je isto tako i istina, evo kao što smo vidjeli, da se za mnoge izbjeglice san o dolasku u Nemačku pretvorio u pravi košmar. Zorane? Ivane, hvala ti. Bio je Ivan Đerković koji se javljao iz studija Deutsche Welle-a u Bonu. Uveliko je proleće, to se odlično vidi na pijaci gdje je mnogo svežeg voća i povrća, nešto toga može da vas izleči ako vas zakači neka prolećna infekcija. O tome nam govori Ivana Božević. Za njih vam nije potreban recept. Čuvate ih u kuhinji, a niste ni svesni da mogu da vam pomognu u borbi sa infekcijama. Da li ste znali da su luk, limun, med, origano takozvani prirodni antibiotici? I ne samo oni. Beli i crni luk, jabukovo sirće, pravi sirovi med, koren rena i veoma ljute paprike. Sve su to namirnice sa antibakterijskim svojstvima. Pored toga začini, na primjer ulje origana, ekstrakt origana je sjajan, đumbir, kurkuma, šafran. To su naprosto namirnice koje su istraživane iz razloga što su primetili naučnici, ljudi koji ih dosta konzumiraju, imaju manji problem sa nekim alergijama, sa nekim virusima i onda je utvrđeno da one imaju uticaj na naš imunni sistem i da ga jačaju. Iako neprijatnog mirisa, luk je taj koji najviše jača naš organizam. Šta je pandan belom luku? To je sremuš. To je zapravo divlji beli luk i kao takav se odlično pokazao zato što je on u zeljastom obliku, zelenom i nema takve mirise kakve imamo od belog luka. Za njim ne zaostaju ni namirnice bogate vitaminom C. Ima ga naravno u citrusima tipa pomaranđa, limun, grape, ali u crvenoj paprici, brokoliju, dakle nije samo ono tradicionalno limun. I naravno vitamin C je uvek prva namirnica, prvi nutrijent koji ćete povećati kada osetite neko predgripno stanje ili bilo koji disbalans u organizmu. Lista prirodnih antibiotika ne može se zamisliti bez začina. Ulje origana, koje se odlično pokazalo kao recimo odličan ureoseptik kod urinarnih infekcija, se dobro kombinuje sa klasičnom antibiotskom terapijom. Ulje origana nije nešto što se jede i što se kombinuje recimo u salatama ili u obrocima, već se zasebno kao dodatak ishrani koristi, razloženo u vodi. A da biste bili zdraviji i boljeg imuniteta, započnite dan medom i vodom. Propolis, zatim med, matični mleč je odličan u svemu tome. I ja moram da napomenem jednu odličnu namirnicu koja prevashodno ima probiotsko dejstvo, znači povoljno utiče na crijevnu floru, a kada je crijevna flora jaka, jak je imunni sistem, to je namirnica kefir. Antibiotike ne uzimajte i ne ignorišite na svoju ruku. Ukoliko vam ih je lekar prepisao, učinio je to s razlogom. Do tada jačajte organizam prirodnim antibioticima i ne podcenjujte ni jednu namirnicu iz kuhinje. Dve srpske naučnice imaju veoma ozbiljnu ambiciju. Žele da naprave univerzalni lek koji bi lečio veliki broj bolesti, a koje su posljedica delovanja stranih mikroorganizama u ljudskom telu. Ani Šuvali i Pešić objasnili su kako sprovode istraživanje. Ako Mirjana i Svetlana rastumače kako da kontrolišu mikrobiotu, mnoge bolesti bit će kao rukom odnešene. One u to čvrsto veruju. Ali za početak, šta je to mikrobiota? Mikrobiota je, reći ćemo, virtualni organ, zato što on nije napravljen od naših ćelija, nego je napravljen od nekih mikrobnih ćelija. Uglavnom je skoncentrisan u debelom crevu koji zapravo služi da se ti ostaci hrane fermentišu i tokom te fermentacije se pravi jako, jako puno metabolita koji su korisni za naše zdravlje. Ono što je naš projekat, to je koncentrisano u suštini, nastavlja se u stvari na rad, Mirin rad iz Holandije, znači njen doktorat je bio dizajn za čip koji bi mogao istovremeno da isprofiliše
mislim da profiliše, da da neku vrstu fotografije, znači preseka svih mikroba koji žive trenutno u našim crevima. On se zove DNK čip, prosto je takav naziv tehnologije. On izgleda kao jedno mikroskopsko staklence, znači malije, i na njega su nanesene jako, jako male te, to se zovu oligonukleotidne probe. U praksi njegova primjena bi mogla da se uporedi sa pronalaskom antibiotika, tvrde naučnice. Porede ga sa EKG-om za srce ili detaljnim analizama krvi. Može da odgovori na razne nedoumice o bakterijama u našem organizmu, kada su korisne, a kada štetne. Nova verzija na kojoj trenutno rade može da ispita više od 15.000 poželjnih i nepoželjnih stanovnika našeg organizma koji imaju svoj mikrosvet. Možemo da zamislimo ravnopravno kao neka vrsta grada. Znači, to su i učitelji, i policajci, i svi redom. I užasno je važno, ako ništa, makar da znamo koliko je koga, da bismo stekli nekakvu predstavu o tome šta taj grad ucelo radi. Znači, da li je to neki grad koji je ono rudarska, kako se zove, zajednica, i onda našem organizmu generalno pravi neke komponente koje funkcionišu, na primjer, kao antidepresivi. I taj čip u principu je samo jedna nova generacija onoga što je već korišćeno. Ali to što je korišćeno, korišćeno u Holandiji. I vi svi dobro znate da uslovi rada u Holandiji i u Srbiji nisu isti. I ono što je nama sada jako bitno jeste da pokažemo da mi te iste rezultate, ta isti kvalitet istraživanja možemo da postignemo i Srbiji. Mali izum mogao bi da pomogne da se pronađe lek za brojne bolesti ili poremećaje organizma. U kontekstu terapije autizma mi moramo da znamo najpre šta, a sva je prilika da nešto fali, da se nešto razlikuje u kompoziciji dece koje imaju autizam i dece koje nemaju autizam. Ukoliko mi u nekom trenutku skontamo da neka bakterija fali, mi je u nekom daljem putu možemo dodati ili možemo gađati ciljano baš te bakterijske grupe terapeutski. Ja sam radila konkretno na istraživanju, znači, poremeće crevne mikrobiote kod ljudi koji imaju, to se zove sindrom iritabilnog kolona. Znači, gdje se smatralo da oni zapravo, da to negdje iz glave, da neko od nervoze mu rade, nervoznost mu creva, a u stvari sad vidimo da oni imaju drugačiju mikrobiotu i da oni ljudi zapravo postoji objektivan razlog zašto oni drugačije reaguju na, recimo, i stresne situacije, ali i na određenu hranu koju unesu. U Sjedinjenim Američkim Državama već se razvijaju lekovi na osnovu sličnih analiza. Kod nas dve naučnice za sada sopstvenim novcem finansiraju istraživanja. Da bi lakše dobile sredstva, napravile su start-up, nedavno proglašen i za jedan od najuspešnijih. Za sada samo razgovaraju sa potencijalnim finansijerima. Prvo moramo da objasnimo o čemu se radi. Šta je mikrobiota? Znači, kod nas su većina investitora svikli su na startupe koji su tehnološki, svikli su na internet, na IT, na internet-based kompanije, i tu negde se mogu orijentisati. Ovo našim generalno zvuči im super, zvuči im zanimljivo, ali prosto nisu 100% sigurni koja je to vrsta tehnologije. Dok čekaju na podršku, studiju privode kraju. U međuvremenu rade i na drugim projektima, sa jednim ciljem, da se uspešnije lečimo. Ako ste u poslednjih 40 godina pročitali makar jedan tekst u novinama koji se bavio naukom, velike su šanse da ga je napisao ili barem naručio moj kolega Stanko Stojiljković. Njegov duh je teško zatvoriti u bilo kakvu bocu, njemu je potrebna čitava galaksija, zato je ponovo pokrenuo ovaj naučni časopis. Ali kada bi njegov duh stao u bocu, evo šta bi na toj boci pisalo. Iako se novinarstvom bavi već 45 godina, Stanko Stojiljković je pravi čovek od nauke. Dugogodišnji je novinar i urednik Politike. Objavio je nekoliko hiljada članaka, intervjua, eseja i istraživanja. 1989. godine je nakon 85 godina pauze ponovo pokrenuo Politikinu nauku i tehnologiju. Pre 6 godina počeo je da uređuje i mesečni magazin NIT koji se bavi naukom, informatikom i tehnologijom. Objavio je knjigu Mozak na čipu, prvu takve vrste na prostorima jugoistočne Evrope. Autor je i Alhemije nauke. Za knjigu Prometejski usud odabrao je intervjue s nobelovcima, čuvenim inostranim i domaćim naučnicima i misliocima. Stanko Stojiljković godinama proučava promene u medijima izazvane uticajem informacionih tehnologija. Prvi je dobitnik prestižne nagrade za IT novinarstvo i IT publicistiku IT Globus. Stanko, najpre hvala što ste došli u Tako stoje stvari. Hvala što ste me pozvali, Zorane. Zašto nam je opet potrebna galaksija, odnosno nova galaksija? A ja mislim da nam je danas više nego ikad potrebna takozvana naučna pismenost,
jer živimo u veku, zakoračili smo u vek u kojem se očekuje da će čak i ljudski mozak biti nadmašen i da će možda vaš i moj posao preuzeti nekakve veštačke mašine, veštačka inteligencija, nekakvi roboti. Već imate novinare robote u poznatim svetskim redakcijama, imate čak i veštačke programe, programe veštačke inteligencije koji pišu i naučne članke, da znate. Potrebno je zato što otprilike svaka druga vest danas u svim glasilima je iz nauke, iako u tim vestima preteže medicina iz razumljivih razloga, jer čoveka brine najpre vlastito zdravlje. Spomenuli ste da nam je potrebna naučna pismenost. Pre 30 godina govorilo se o klasičnoj pismenosti, a sada su se pojavile razne vrste pismenosti. Te digitalna, medijska pismenost, vi spominjete naučnu pismenost. Dakle, taj neki proces opismenjavanja kao da je krenuo neki korak iznad. Znači, nije više dovoljno da umete da pročitate tekst. I da ga razumete, da. Ja mislim da danas pojedine tekstove morate da čitate otprilike da budete u ravni sa onim ko to poručuje. Ako je to profesor univerziteta, ako je to doktor nauka, ako je to izvanredan poznavalac neke oblasti, svejedno ko je. Danas mnogo toga u dobrim tekstovima je podrazumevajuće ili što bi naš narod rekao, nalazi se između redova. Pažljivo čitaj rečenicu pa ćeš između redova shvatiti smisao. Mislim da se sve sliva, vi to jako dobro poznajete jer godinama o tome pišete, sve se sliva u digitalnu pismenost. Ali u suštini je to pismenost razumevanja vremena u kome živimo, duha vremena. A ovo je vreme strahovitog uspona, procvata nauke i tehnologije njenog najmilijeg čeda. Ali nije lako jednu ozbiljnu temu, recimo iz nuklearne fizike, približiti tako da svi možemo da je razumemo? Nije. Verite, i to je najbolje radio, i ako smem da ga pomenem kao svog uzora, iako nije novinar, ali mislim da je ubedljivo najbolji popularizator nauke kod nas, profesor dr. Vladimir Ajdačić. Njegova knjiga Nauka kao bajka, koju sam ja tri puta pročitao i preporučujem je da se čita u školama i osnovnim, a pre svega srednjim školama, da deca malo shvate na zanimljivi način vrlo zapletene tajne fizike, kosmonautike, kosmosa, hemije, genetike i tako dalje. Nije lako i ovim poslom kojim se ja toliko dugo bavim, na zapadu se sve više bave doktori nauka. Doktorirali su iz jedne oblasti i odabrani su zato što umeju to lepo da prikažu, da ispričaju. Sjetite samo Nila deGrasse Tysona, vrhunskog astronoma i astrofizičara, ili Carla Sagana i tako dalje. Nauka je toliko postala složena i toliko ide svaka oblast u dubinu, da vi kada razgovarate sa jednim fizičarem o jednoj temi, na primjer o fizici čestica, onaj sljedeći do njega koji se bavi visoko temperaturom, provodnošću, kaže da, ali to nije moja oblast. Ja to razumem, ali to nije moja oblast. Ja ne mogu na to pitanje da vam odgovorim. Sad kad ste rekli, kad ste pomenuli ove autore, da, ali istovremeno pre 30-40 godina vi ste imali drugu vrstu popularne literature poput Denikina koji je se bavio NLO. Danas se neki ljudi bave time da li je Darwin u pravu ili nije. Ah, pa dobro. To je moralo da se desi. Pa i to se negde sudara sa naukom. Odnosno sa onim čitaocem koji je zbunjen jer čuje argumente ovakve i čuje argumente onakve. Mislio sam i to sad u kontekstu galaksije da mi objasnite. Da vam kažem, prvo, galaksija se verovatno time neće baviti, pod jedan, pod dva. Zašto? Mislite da je to tema koja nije društveno važna? Ne, ona jeste društveno važna, ali ja bih volio pre te teme da lepo sednu, jer nisam video imena. Iako sam dobio ponudu da potpišem peticiju, ja sam zamolio da ne budem u toj peticiji, nisam vidio imena, nego sam samo nabrojana zvanja vidio. Te ovoliko ovih, te ovoliko onih. Ja mislim da ta tema zaslužuje pažnju, ali da se prvo napravi ozbiljan okrugli sto. Ovdje imate dva suprotstavljena tabora kao dva jarca na brvnu, što ne znači da su oni ravnopravni u znanju i u tvrdnjama koje brane, ali treba o tome raspravljati. Zašto? Zato što u Americi imate taj pokret neokreacionizma i tekako buja. I dan danas čitate da pojedine savezne države uvode
kreacionizam i osporavaju Darvina u školama i na fakultetima. Zašto bi to bilo legitimno u velikoj, najnaprednijoj zemlji na svetu, najobrazovanijoj, koja se zove Amerika, a ne bi bilo u Srbiji? Ali zar ne bi nauka trebala, pa čak i popularna nauka, da da vrlo jasan i konkretan odgovor, recimo, na teoriju evolucije? I da onaj ko čita naučni časopis, makar oko toga, nema nikakvu zabunu? Morat ćemo to da uradimo. Hvala na preporuci. I možda bi to bilo dobro da se uradi u štampanom izdanju koje predviđamo da će se pojaviti možda za sajam knjiga. Treba razgovarati. Ja mislim da u ovom trenutku su svi ostrašeni. Pročitao sam u nekim novinama kako naučnici koji osporavaju osporavatelje Darwinove teorije evolucije, jedna od najznačajnijih teorija u nauci, savremenoj, govore ostrašeno. Oni moraju da govore, to su njihove kolege, također profesor universiteta, nisam ih ja birao. Moraju sedu preko puta da kažu, ok, šta je to što vi novo nudite? Jeste, ima propusta, nijedna teorija nije konačna. Pa setite se samo koliko puta, evo, prošle i ove godine, opet obaraju Alberta Einsteina, opet govore o tome da je moguće kretanje ili putovanje brže od svetlosti, itd. itd. Pa to ništa nije strašno. Čak se pojavljuju članci u vrlo ozbiljnim naučnim časopisima. Mi nemamo tu naviku da sedimo jedni preko puta drugih i da razgovaramo o činjenicama. Da, ali činjenica je da nismo pronašli još ni jednu česticu koja se kreće brže od fotona. Dakle, da bismo rekli da ili možda greši, možda ima u laboratorijskim nekim uslovima, ali ja mislim da nema. Ne, nismo. Ali u prvim najsitnijim delićima sekunde kosmos se sam širio brže od brzine svetlosti. To je također naučna činjenica. Sad je nedavno negde pomenuto, čini mi se, da je jedna supernova eksplodirala i da je taj prašak i taj osjaj te svetlosti putovao, pod znakom pitanja, brže od svetlosti. Nauka mora da bude zapitana. Znate, nauka nije dogma. Nauka nije dogma, ona se uvek pita. Čak i kada joj se postavlja pitanje koje se može smatrati ne trivialnim, nego čak uvredljivim. Ja mislim da naučnici kao izuzetno obrazovani ljudi i oni spadaju u onu, kako ja volim da kažem, društvenu pokoricu, onu pozlatu svakoga društva, sedu u kojoj zemlji živeli, moraju da budu vrlo, vrlo smoteni i strpljivi kad govore o mišljenjima svojih suprotstavljenih kolega. Jedno je što mi novinari želimo da se dopadnemo i to je suština novinarstva. To sam naučio od velikoga Sergeja Lukača na studijama. Pročitaj moj tekst sutra u Politici, molim te, čitaoče. Tako ja razmišljam da ga pišem. Jer izgubit ću se među 300 drugih tekstova. Ali to je jedna priča. Naučnici moraju da budu ti, jer to njima obrazovanje i stepen na kojem. Nauka je najnovije i najnaprednije čedo ljudskoga duha. Nauka je danas jedini pravi vodič kroz razumevanje pre svega kosmosa koga čovjek do kraja nikad neće shvatiti. I kroz sve moguće tajne prirode. Mi nemamo opouzdanijeg vodiča. Ali kad pričamo sada o vodičima, da li mislite da kao neko ko je uređivao dugo godina rubriku u Politici pa i Novu galaksiju sada, da je lakše novinara naučiti da nešto napiše o nauci ili naučnika da nauči da piše? Ja se bojim da ću malo, ajde da kažem, razočarajuće odgovoriti na vaše pitanje. S jedne strane, mislim da se mladi novinari sve manje zanimaju za nauku. I to je za mene zaprepašćuće. Živu u vremenu veoma velikih... Ali kad biste birali, prosto govorim, imate mogućnost da jednog mladog novinara obučite ili da mladog naučnika uvedete naučnika. Izabrao ih pre naučnika, malo čas sam odgovorio, zato što on već ima prilično dobro znanje. Sad njega treba polako prilagođavati da bude razumljiv što većem broju čitalaca, slušalaca ili gledalaca. Time malo negirate sebe. Da. Kao novinara koji piše o nauci, pored tolikih naučnika. Zašto mislite da ste vi dovoljno dobri da to radite, a recimo tom mladom čoveku biste rekli ipak je bolji mladi naučnik? Ne negiram. Ja samo kažem kakvo je interesovanje za nauku od mladih ljudi. Znam mnogo mladih novinara. Pa zamislite, ni u vaše vreme
ako postoji, ja mislim da i sada vaše vreme, ali kad ste bili mlad novinar, nije bilo mnogo veće interesovanje za nauku? Bilo je više novinara koji su pratili, bilo više redakcija. Pazite, Radio Televizija Srbije i Galaksija su rasle uporedo. To su dve naučne redakcije koje su se dopunjavale. Politika je posvećivala pažnju nauci, svejedno na koji način. Čak su jedno vreme fabrički listovi imali nešto što se zvalo nauka i tehnologija, da su se prenosile uglavnom Tanjugove vesti ili kratke priče iz sveta nauke i tehnologije. Kažem, bojim se da ste mladi, jer jednostavno vidite da u politici više niko ne piše o nauci. To je za mene veliko iznenađenje. Ali nije da nedostaje. Sad imate internet na kome možete pronaći gomilu naučnih tekstova. Oni koji govore strane jezike, odnosno čitaju strane jezike, tek imaju otvoren prostor. Zar nije tu dobijen ta zamena za domaće časopise ili zašto mislite da su domaći časopisi i domaće naučno-novinarsko znanje ipak neophodno? Pa, ja imam utisak da dobar deo čitalaca i gledalaca ne prati pažljivo sve to što vi kažete. Ipak, pa i čak i naučnika. Ipak postoji ta želja da se bude poznat među svojima. Da se bude možda poznat čak i na svome maternjem jeziku. Kažem, možda. Jer evo, Galaksija Nova to pokazuje. Njoj je danas tek drugi mesec postojanja, mali rođendan. Ona ima veoma uzlaznu liniju čitanja i posećivanja. Znači, kao nova galaksija širi se brže nego brzina svetlosti. To ćete kažiti. Ja što smem da kažem, ja sam novinar, širi se brže nego svetlost. Da, šta je vaša specijalnost u nauci, ako tako mogu to da definišem? Koja oblast vam je onako bila najbliža? Ja, nažalost, nisam uspio, iako sam sanjao pre negde krajem 80-ih godina, da se specijalizujem samo za dve oblasti, za kosmos i za genetiku. To su bile brzo rastuće i obećavajuće oblasti. Nisam uspeo jer radeći u dnevnim novinama, vi stalno dobijate zadatke kolegijuma i glavnog urednika. I onda vas teraju, kaže, ej, eno, približava se našoj galaksiji neki veliki vanzemaljski brod, sedi i piši. Ja kažem, pa dobro, nije red da ja, stari gospodin se bavim time, sa Denikinom smo već završili i tako dalje, neka neko od mlađih to istraži, napiše, a ja ću pokušati da vidim da li uopšte moguće da se u skoroj budućnosti takav brod pojavi. Ne, ne, to ćeš ti morati da napiši i kraj priče. I onda vi zovete ozbiljne naučnike da ih pitate šta misle o pojavi. Pa šta drugo da radim? Pa to je glavni zadatak novinara. Dobar novinar je, ako smem da kažem, onaj koji zna koga u pravom trenutku treba da pita i da ga odmah pita i da to odmah objavi. I kako da ga pita, da ovaj čovjek ne kaže, Bože, šta me pitaš? I to mi se dešavalo na početku. Mene direktor Teslinog muzeja, da mu ne pominje ime, jedno veliko ime, kad su me poslali kao mladog novinara da pišem šta ima novo u Teslinom muzeju, vratio kući da pročitam prvo neku knjigu o Nikoli Tesli. Ja nisam znao ništa o Nikoli Tesli. U školi nisam učio o Nikoli Tesli ništa. Kad ste pomenuli Nikolu Teslu, u naučnom, ajde da kažem, u svetu onih koji obožavaju nauku, postoji jaka podela, kao Zvezda i Partizan, na one koji su za Teslu kao najvećeg naučnika i oni koji su za Pupina. Jel se vi nalazite za koga navijate, Zvezdu ili Partizan, u tom smislu? Ja ću vam reći otvoreno. Ja lično navijam za Nikolu Teslu. Zašto? Zato što postoji mnogo razloga. Prvi razlog je taj da je Tesla greškom i nepravdom izgubio Nobelovu nagradu i dobio Guglielmo Marconi za otkriće radija. Dakle, Tesla je Nobelovac. Tesla se nepravda. To je ogromno priznanje. Druga činjenica, njega je profesor Ehrenhaft, Felix Ehrenhaft, vrlo poznati bečki profesor koji je i Einsteina predložio za Nobelovu nagradu, predložio i Nikolu Teslu i to nije razmatrano. Čak se sumnja da su se negde zagubili spisi. Treće, znate da je New York Times na naslovnoj stranici objavio da su kandidati za Nobelovu nagradu. To je bilo 1815. Ali ja bih rekao, Teslino otkriće su ipak veća nego jedna nagrada. Ako gledamo tako. Znači, sad ne treba da mu bude verovatno Nobelova nagrada mera. Akademik Vladimir Parin napisao da Tesla ima
originalnih naučnih uvoda za najmanje 10 Nobelovih nagrada. Ja sam o tome objavio svoje vreme na veliki članak, gde idemo od oblasti do oblasti, gde je Tesla. Znači, Tesla vam je definitivno iznad Pupina. Vi vučete na tu stranu. A Milutin Milanković, da li on u tom duetu negde neopravdano zapostavljen? Pa on je jedno vreme bio zapostavljen, ali više nije. To je podjedan. On je bio zaposlen pod komunistima. Pod komunistima. Vi znate kada je Josip Broz Jedarec bio samo u Srpskoj akademiji nauka, da je potpredsjednik akademije nauka, što je neprirodno po protokolu, sedeo u prvom redu na ćošku levo. Nije mogao blizu Broza da sedne, valjda je tako traženo da ne bude to, jer mu se pripisuje blisko sa Nemcem, iako je po najboljim saznanjima nemački major poslat da pita profesora Milankovića, cenjenog profesora u Austriji, da li mu nešto treba pod okupacijom, misleći knjige i ostalo. To su neki koji su potkazivali, protumačili pogrešno. On čovjek rekao da mu ništa ne treba, da ima pogled na Dunav, jer je rođen u Dalju i gledao je Dunav celo života i nadahnjivo se. Imate i četvrtoga koga smo mi zapostavili, zbog koga sam imao velikih neprijatnosti, iako ja nisam izvor informacije. Počevši, akademik Nikola Pantić mi je davno rekao da je Ruđer Bošković srpskog porekla. Ja sam takav tekst napisao u Politici i to se tušta i tma, drvlje i kamenja sručilo na mene. Ja njih vidim kao četvorolistu. Da, ali tu ćemo sad ući u raspravu regionalnu, kome to i za Teslu na kraju krajeva važi ista ta pitanja čije, pa čak i za Pupina, čije, koji naučnik, svi se otimaju od obrata. I za Milankovića, evo, Hrvati ga se više prisvajaju. Ima li u srpskoj nauci dovoljno tema, danas dovoljno tema za pisanje? Ja mislim da ima. Evo, to ću da ilustrujem jednim običnim primjerom. Ja sam krajem 2015. sada pogledajte, slučajno naleteo na podatak i otišao među one popularne informacije koje ima na internetu Nature, najbolji časopis na svetu, da su dvoje srpskih arheologa u ekipi koju je predvodila Španjolka objavili rad u Nature-u. Ja se ne sećam i nikad nisam čuo da je ikoji društvenjak objavio rad u Nature. Ja sam to sad objavio u Novoj galaksiji uz jednu napomenu i nisam imao gde. Ja više ne pišem za politiku, nisam imao gde tu vez da objavim, drugome nisam to da je nudim. A gde je drugde nego u Novoj galaksiji, imali boljeg mesta? A evo, sad smo to objavili. Ja sam dao ovaj dole ponudu čitaocima da ako sam se prevario da je to ekskluzivna vez, da je Srbi prvi put, Srbi uslovno u ovoj zemlji prvi put čitaju, da me isprave. Još me niko nije ispravio, a svi je čitaju. I konačno da vas pitam, kad ste kretali da se bavite, dakle, pre 40. godina naukom, to je znači, negde početak ili sredina 70-ih, je li tako? Da. Drugi 78. deo. 78. sam napisao prvi članak na ovim prostorima o sunčevoj energiji. Kad ste razmišljali tada o, recimo, 2015. 17. i 20. šta ste mislili da ćete imati priliku da putujete na mesec ili da ćete imati mobilni telefon? Joj, za mobilni pojma nisam imao. A za mjesec sam priželjkivo, naročito kad sam saznao da je počivši Milivoj Jugin, koji je pisao za galaksiju s kojim sam, koga sam poznao, ne mogu da kažem da ja sa velikim Juginom mogu da budem prijatelj i parnjak, kad sam čuo da ima obezbeđenu kartu da leti na mjesec, onda sam zaista poželio Zorane, pošto sam ja rođen malo u planini gore u jednom zabitom kraju na jugu Srbije, poželio da ja ode malo na mjesec. I mislili ste to realno tada? Pa čekajte, novinari su usput i sanjalice. Pa dobro, razni su i naučnici su sanjalice, ali prosto me zanima to. Znači, jeste mislili da je to... Kad biste sad predviđali šta će biti za 50 godina, šta biste rekli? Vrlo kratko. Vrlo kratko da će veštačka inteligencija i veštački mozak nadmašiti do kraja veka i objavili smo kratku informaciju Sir Martina Risa, prvougljenog engleskog astronoma, koji to tvrdi. Spisak ljudi koji to upozoravaju. Ja sam tu peticiju pročitao na nekom američkom sajtu i da sam imao hrabrosti, da se nisam postideo, mogu sam da budem prvi potpisnik iz Srbije. Sad već imam potpisnika iz Srbije. Da. Stanko, hvala vam. Bio ovo Stanko Stojković, urednik Nove galaksije, adresa je novagalaksija.rs. Ako sam tačno rekao... Galaksija Nova. Galaksija Nova, pardon. Galaksija Nova.rs. Dakle, pogledajte naučni časopis
samo finansirajući u ovom trenutku, je tako? Ne, nema finansiranja. Da, pa to je. Zato sam tako i rekao. Samo radimo, radimo džaba. U današnjim e-stvarima se upoznajemo s telefonom Uplay kompanije HTC. Pripada srednjoj klasi po ceni, ali da li daje više ili manje od onoga što se od te klase očekuje? Proteklih nekoliko meseci HTC-ovi telefoni iz U serije se veoma dobro kotiraju na tržištu. U pitanju su uređaji koji se već na prvi pogled razlikuju od nekih drugih konkurentnih iz visoke klase mid-range pametnih telefona. Tako danas testiramo Uplay telefon koji je po mnogo čemu specifičan. Unikatan dizajn i takozvana tečna izrada od višeslojnog stakla i metala čine ga pravim manekenom među konkurentnim kolegama, recimo na stolu u kafiću. Prelamanje svetala i boja na poleđini, refleksija i simetrija daju sasvim novu svežinu kada je spoljašnji izgled u pitanju, a da ovaj maneken nije samo lep spolja, već i da ima nešto i u glavi, imamo prilike da se uverimo odmah po otključavanju. Full HD display od 5,2 inča je zaštićen Corning Gorilla staklom. Prikaz boja je i ovoga puta karakterističan za HTC-ove modele, tačnije na veoma visokom nivou pod različitim uglovima gledanja. Osmojezgarni MediaTek Helio procesor i 3 GB RAM memorije su tu da podrže zahtevne radnje, a kada im se pridruži i Android platforma naoružana HTC Sense Companion virtualnim asistentom, zaključujemo da u rukama imamo i više od pametnog telefona. Naime, upravo taj pomoćnik u vidu Companiona HTC telefone novije generacije čini ne samo pametnijim, već slobodno možemo reći inteligentnim uređajima. Companion uči od korisnika, prati svakodnevne radnje, predlaže, podsjeća, razvija se i vremenom postaje sve bolji. Tako, na primjer, uzevši u obzir vremensku prognozu, savjetuje vam da sa sobom tog dana ponesete kišobran ili da se obučete laganije. Prepoznaje glas korisnika, poziva ili prekida pozive, isključuje alarm ukoliko želite da odspavate još koji minut duže, itd. Samo upravljanje glasom, zahvaljujući naprednom Sense Companion ličnom asistentu, Uplay svrstava u kategoriju telefona kojima se ne mora nužno upravljati dodirom, to jest držanjem u ruci, i kako inženjeri tajvanske kompanije tvrde, upravo u takvom pristupu korišćenja će se pronaći maltene svi telefoni u bliskoj budućnosti. Zadnja kamera od 16 i prednja ultra selfie kamera, koja je takođe od 16 megapiksela, zadovoljit će i one najzagriženije fanove dobre fotografije, koji u HTC-ovim uređajima već duži niz godina prepoznaju kvalitet. Na raspolaganju je i mogućnost prebacivanja u Ultra Pixel mod koji dodatno podiže jasnoću i čistoću slike prilikom zoomiranja, a tu je i podešavanje za visok nivo osvetljenosti, tako da će fotografije nastale pri slabom osvetljenju biti kvalitetnije nego što je to ranije bio slučaj. Također treba napomenuti i U-Sonic tehnologiju koja se prilagođava zvuku u okruženju. Uz par slušalica koje dolaze u paketu, doživljaj slušanja muzike kao i samih razgovora i ovoga puta predstavlja jednog od vodećih aduta HTC telefona. Za sam kraj, savjetujemo vas da ipak budete pažljiviji prilikom celodnevnog naprednog korišćenja Uplay telefona i tu pre svega mislimo na surfovanje netom, gledanje video sadržaja, obavljanje telefonskih razgovora i fotografisanje, jer baterija nije preterano jaka. Tačnije, kapaciteta je od svega 2500 mAh. Ipak, i kao takva bi trebalo da izgura jedan cijeli dan, a onda tokom večeri nemate preterano razloga za brigu, jer ćete je uz mogućnost brzog punjenja napuniti za dvocifren broj minuta. Toliko u prvom satu, a evo šta ćemo gledati u drugom. Kome Leskovački muzej širom otvara svoja vrata. Pričat ćemo o sportu i Studija 6 slušamo prvomajsku pesmu. Šta ćemo slušati na operskim danima? U Fokus grupi pričamo o tome da li je zdravije da bebama sami pravimo hranu ili da kupujemo industrijsku. A mi vas pozivamo da nam pišete adrese tako stoje stvari @rts.rs. Možete nas komentarisati na Twitteru tako stoje stvari stavite samo hashtag tako stoje stvari, a možete nas pogledati ponovo i na YouTube kanalu RTS tako stoje stvari.
Idemo sada u Leskovac. Tamo je pokrenut projekat Jedan muzej mnogo nade. Plan je da se muzej učini pristupačnim za veći broj građana. Zapravo pitanje kome bi muzej trebao da otvori vrata šire nego što je to bilo do sada. Pitam Danijelu Kocić koja se javlja iz Leskovca. Danijela. Zorane, posle virtuelnog muzeja na znakovnom jeziku, ovo je nastavak dobre ideje i priče da se osobama sa invaliditetom, pre svega deci, približe muzejski sadržaj. U projekat Jedan muzej mnogo nade, koji finansira Balkanska mreža muzeja i Fondacija Kulturno nasleđe bez granica, uključena su deca sa smetnjama u razvoju koja pohađaju školu za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobar i učenici 6 leskovačkih osnovnih škola. Evo šta su nam o programu u narednih 7 meseci rekli direktor škole 11. oktobar i autor projekta. Pričamo i stalno smo zagovornici suštinske inkluzije i socijalne integracije. Upravo je to ono pravo spajanje na obrazovne ustanove i ustanove kulture. Sigurno će rezultati biti zadovoljavajući. Biće tu raznovrsnog sadržaja, 7 radionica gde ćemo deci na interesantan način predstaviti istoriju Leskovca i okoline. Naravno, sve te radionice će biti prilagođene sposobnostima i mogućnostima te dece. Ovo je na neki način i prilika da deci iz redovnih škola se upoznaju sa problemima i poteškoćama sa kojima se deca iz specijalnih škola svakodnevno susreću. Ove nedelje Leskovački narodni muzej obeležava 69. rođendan. Prošle godine proglašen je za najbolji muzej u zemlji. Sa nama je gospođa Mira Ninošević, direktorka muzeja. Gospođo Ninošević, stalno idete korak napred. Mnogo se radi i mnogo je projekat. Ovo je samo jedan u nizu. Da, sledeći projekat na kome Narodni muzej radi, to je veliki projekat obeležavanje 5 vekova jašanskih manastira pod pokroviteljstvom grada Leskovca. Narodni muzej je uključen u deo aktivnosti koje se odnose na monografiju, izložbu i 3D mapping o jašanskim manastirima. Osim toga, Narodni muzej je dobio od strane Ministarstva kulture i pod pokroviteljstvom istog grada Leskovca i projekte Dečiji muzej, to jest otvaranje dečijeg kluba za koji planiramo da otvorimo u gradskoj kući koji je adekvatan prostor sa dvorištem, gde će naši najmlađi sugrađani moći u toku godine da prisustvuju učionicama, radionicama, edukativnim igrama i na taj način upoznajući, družići se sa našim kustovcima da upoznaju bogatu kulturnu baštinu našeg kraja. Ovih dana česti gosti muzeja su arheolozi i istoričari iz čitave Evrope. Ta saradnja je veoma značajna. Da, pored arheologa i studijskih putovanja profesora sa Oksforda i Kembridža, ovih dana su boravili arheolozi iz Austrije i Nemačke. Naime, Narodni muzej je sklopio prošle godine ugovor poslovno-tehničkoj saradnji sa Arheološkim institutom u Beču i u okviru toga krenulo se sa istraživanje, gramosivanje terena iz prave istorije, gde je ovo bila prva faza gde su naši arheolozi i arheolozi iz Beča radili na terenu, a nastavak biće u drugoj polovini godine. Osim toga, posetili su nas i održali predavanje i svoje časove, radionice i arheolozi iz Instituta za arheološku arheologiju iz Vatikana. A pored toga, Narodni muzej ima i veoma dobru saradnju sa Republičkim zavodom za zaštitu spomenika, Arheološkim institutom i zavodom u Nišu, gde se priprema nastavak radova na konzervaciji mozaika na Caričinom gradu i kamene plastike. Uveliko se spremate i za nedelju muzeja, pre toga tačnije u sredu slavite rođendan. Šta sve posetioce ovde očekuje? Mi smo pripremili u okviru republičke manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, od 11. do 20. maja, veoma bogat program. Osim velike izložbe koje pripremamo, tajne arheoloških depoa, gde ćemo prikazati i prvi put na svetlosti pružiti priliku posetiocima da vide neke predmete još iz 1948. godine, jedan izuzetno bogat fundus. Zatim pripremili smo niz koncerata klasične muzika. Isto tako za decu smo pripremili igraonice sa igrama iz praistorije. Zatim imamo koncert
crkvenog hora dečijeg Branko, isto tako dramski program gde smo uključili učenike iz škole za dizajn. A pošto je tema ovogodišnjeg dana, u stvari baštine, 10 dana muzeja i muzej u gostima. Ugostit ćemo muzej iz Knjaževca sa izložbom. Isto tako imat će i predavanje koleginica arheolog iz Prokuplja. Isto takođe bogat arheološki izbor arheoloških filmova. Gospođo Njenošević, hvala vam najlepše na razgovor. Zorane, eto razloga da narednih dana posetite Leskovac i uživate u bogatom kulturnom programu. Danijela, hvala. Danijela Kocić bila je ovo, javljala se iz Leskovca, a sa mnom je Tijana Jeftić, znači čućemo o zanimljivim stvarima u sportu. Tijana, hvala što si došla i prvo, pa futbol, je li tako ali meksički? Jeste, da. Dok se kod nas ovde bura vodi oko domaće Superlige i završnice uopšte domaćeg šampionata, mi ćemo slikom u Meksiko. U pitanju je druga liga meksička i ono što je interesantno da se istim intenzitetom komentariše kao i oni najbolji klubovi. Ovo je gol koji je postigao momak po imenu Enrique Sevilla Flores i ništa tu ne bi bilo čudno osim ovog njegovog načina proslave. Nije se povredio, ali je... Ovo je namerno uradio. Namerno je uradio, da. To je bio njegov način da proslavi ovaj gol. Jedno vreme je bilo popularno da se bacaju u bazen, da ljuljaju u bebu i slično. Sad se bojim da ovo ne postane nova stvar. Možda krene iz Meksika, možda krene ova priča iz Meksika. Da, kao što je ono podizanje krenulo iz Meksika, tako je. E sad, kad smo već kod futbala, ostajemo i na kontinentu i u tom istom sportu, ali idemo, je li tako, u Paragvaj? Paragvaj, da, isto druga liga je u pitanju, ali je ovde jedan spoj prirode i sporta, odnosno rukovodstvo kluba drugoligaša u Paragvaju, pošto su dobili sredstva da sagrade nove tribine za svoj stadion, a tu se nalazilo ovo drvo koje je u centru pažnje. Oni su odlučili da tribine naprave tako, a da ne uklone ovo stogodišnje lampaćo drvo. Dakle, napravili su tribine oko drveta. Da. I to se pokazalo dobrim, s obzirom da ljudi u Paragvaju inače je toplo, da ljudi koji dolaze na fudbalske utakmice da prate svoj tim mogu u hladu to da učine. A dakle, na stogodišnjicu kluba i svečano otvaranje ovog stadiona koji je interesantan po tome što štiti životnu okolinu. Misliš, nema onih dobacivanja kao kod nas da su stadioni zarasli u travu zato što niko ne dolazi da gleda utakmice i slično. Ostalo je još tri kola do kraja. Vidjet ćemo kako će sledeća sezona biti. E, sada idemo na moto trke Grand Prix Španije. Jeste, da. Prva trka u Španiji ove sezone od četiri koliko će se voziti. I naravno, oni najbolji su bili na trci, ali ovo je detalj kada je Karl Crutchlow, vozač Honda, bio na trećoj poziciji i onda se iz nepoznatog razloga za sve zaustavio, ali vidjet ćemo šta je bilo ono što je u stvari njega usporilo i zaustavilo. Dakle, neki insekt, pčela ili osa su mu uleteli u odelo. Baš je bilo neobično videti ovakav jedan detalj, a sad ćemo videti i doktorski tim, lekarski tim Honda je reagovao. 5-6 uboda je imao ovaj 35-godišnji vozač koji je trenutno peti u generalnom plasmanu, a zajedno sa Marko Markezom i sa Denijem Pedrosom vozi za Hondu i oni su se našli. Znači njega je tokom trke sve vreme, to jest ne sve vreme, bar u jednom trenutku nešto ujedalo dok je vozio. Da, uletalo, pretpostavljamo osa ili pčela s obzirom da ima 5-6 uboda i to nije uobičajena stvar. A ova slika nas već vodi na IndyCar. Sad nešto iz motosporta, a u IndyCaru Fernando Alonso koji se pripremao za trku Indianapolis 500, dve ptice u letu su završile na ovaj način. Da, on je praktično ih je zdrobio, prosto gledam da li su mu prošle kroz motor ili ih je samo, da, udario ih je sa spoilerima. Da. Pa da. To su brzine veće od 200 km na čas. Pa gotovo kao avion pri poletanju. Samo sreća, pa nije imao nikakav problem oko toga. I imam opet priču o fudbalu, ali sada u Hapoel. Da, idemo u Izrael. Da. Izrael, pardon. Da, i tamo se dešavaju razne stvari. Isto je prvenstvo na izmaku.
E, ovo je napadač Hapoel Tel Aviva. Njegovo ime je Toto Tamuz. Njega je policija posle meča privela i sprovela do autobusa. Naime, njegov rođak je tokom meča bacio dimnu bombu, onda ga je policija privela, a onda je ovaj momak osuo paljbu po policiji, verbalno ih je zlostavljao, kako navode njihovi mediji. Ovo je bio jedini način da oni odreaguju i da ga sprovedu do autobusa. Znači, uhapsili su ga praktično na terenu? Da, on ima lisice, da. Ne znam kako je to, da li onda trener mora da zamenu da izvrši... Ne, to je po završetku utakmice. Po završetku utakmice. I klub je kasnije saopštio da je on oslobođen. Da. Ali to je očigledno bio jedini način da ga sklone sa terena i da prekine. Još jedan čovjek je oslobođen, ali oslobođen suspenzije, je li tako, u fudbalu? Jeste, da. Posle 5 godina sa nama ponovo Diego Maradona ulozi trenera. Čovek koji je inače ambasador FIFA i koji je mnogo toga uradio za svetski futbol, sada se vratio u Ujedinjene Arapske Emirate, vodiće klub druge lige. To je saopšteno i na njegovom zvaničnom sajtu i na zvaničnom sajtu kluba iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Takmiče se u drugoj ligi i sad ćemo vidjeti koliko njima Maradona može da pomogne da zabeleže dobre rezultate. Inače, da, popularno... Da, Maradona i Pele ovde. Da, to je jedan od njegovih ambasadorskih zadataka, je li tako? Da. Da, mislim, možda ima posla i u srpskim futbolskim klubovima. Vidjet ćemo da li mu je atraktivno da dođe. Vjerojatno nema toliko para koliko plaća u Emiratima. Pa jedino to. Druga liga i kakav je to kvalitet futbola u Ujedinjenim Emiratima. Možda se može nositi sa našim... Ako im je najbolji igrač i Maradona u ovim godinama, pretpostavljam. Da. Tijana, hvala ti kao i uvek. Hvala. Tijana Jevtić je bila ovde sa najzanimljivijim vestima iz sporta. A mi ponedeljkom u ovoj emisiji slušamo fragmente koncerata iz Studija 6. To je ime studija, ime emisije na trećem programu radija i televizije. Danas ćemo čuti Prvomajsku od Nežnog Dalibora. Iznevereni ljudi, obezvrećenog sna, žuje na posao. Misle kako da preguraju dan. Povremeni ljudi nakon povremenog sna, svi žure na posao. Da polome se da, da bogatima bude bar još samo malo lepše. Jer nikad nije dovoljno, uvek može još. Zato savimo svi leđa, hajde savimo svi leđa. I svi čutke na posao. Thank you.
U toku su evropski operski dani, obeležavaju se i u Beogradu u Medlenijanumu. Počeli su u petak, trajeće do subote. Sa nama je direktorka opere i baleta Medlenijanuma, Branka Radović. Hvala što ste došli kod nas u toku. Tako stoje stvari. Prvo me zanima zašto su evropske operske kuće uopšte odlučile da jednu nedelju zajednički naprave i da je posvete operskim danima? Ta asocijacija evropska ima preko 130 evropskih kuća. Ja sam našao 137, da. Eto, 137. Svakog dana se taj broj na neki način menja i svake godine se povećava broj. I mi smo tu nekako bili od početka, od pre 10 godina je Medlenijanum i učestvovali smo na raznim manifestacijama i mi nekako istrajavamo u tome da svake godine kada i sve operske kuće i mi napravimo svoje programe koje prijavimo evropskim operskim kućama i toj asocijaciji i na taj način sa njima smo u nekoj interakciji, sarađujemo blisko i oko tema koje se svake godine menjaju. I ove godine smo mislili da se posvetimo više mladima i najmlađima i da pokušamo, što kažu nemoguće, a to je da operu približimo najmlađima i da ih uvedemo u operski svet. Ali vi birate temu, znači ne postoji tema koja je... Ne postoji tema, svake godine ona bila drugačija, a ove godine je to ostavljeno dosta široko. Prvo i u pogledu vremena, to je 10-15 dana koliko traje, a drugo i u pogledu inovacija koje ona očekuje od svake operske kuće. Zašto mislite da je mladima, to je deci, naporno da slušaju operu? E, dobro ste to pitali, zbog toga što nije. Mi smo te opere, koje su naravno klasične opere i traju po 3-3,5 sata, sveli na 1 sat, na školski čas u 45 minuta, 50 do sat vremena, tako da oni ljubavni napitak Donizetijev, Čarobnu frulu, Mozartovu, u stvari prate onoliko koliko mogu da izdrže u okviru jednog školskog časa. I to mislim da je pravi put i da je neminovno da se uradi za decu. Ali to niste uradili tako što samo jedan čin se peva, nego pretpostavljam da ste saželi sve ostalo. Ne, nego smo celu operu jeste saželi. U stvari ostavili smo najvažnije delove po kojima se ona prepoznaje, arije, duete, ansamble, orkestarske delove. I to smo sveli uz neku priču koja je dodata da bi deci bila bliska. Dodali smo prosto neke recitative i dijaloge da bi deca to bolje razumela. Tako da oni navijaju dok gledaju predstavu za dobre veštice, a teraju one zle, beži, beži, viču, čim se pojave na sceni. I to je jedan način, znači da se redukuju te klasične predstave. Drugi način je da mladi i deca sama sudeluju u izvođenju operskih predstava. To je isto nešto što se radi u Evropi, što mi još nismo dostigli, ali nadamo se da hoćemo, pošto imamo dosta mladih koji žele da u tome učestvuju. Imali ste sinoć jedan takav koncert, ako se ne varam? Imali smo sinoć jedan izvanredan susret zbilja sa, to je Školica za muziku Svitac, tako se zove. To su deca, da ne kažem sa posebnim potrebama, nego prosto sa smetnjama u razvoju, koji su našli neki svoj interes u sviranju na raznim instrumentima i u pevanju. Oni su prvo održali jedan koncert, a onda su gledali jedan izvanredan film koji je RTS uradio na osnovu njihove prošlogodišnje predstave koji su također na našoj sceni imali, koje se zove Crvene cipelice, neka verzija Čarobnjaka iz Oza, a sam film se zove Čarobnjaci. Tako da je prosto fascinantno šta se uradi sa tom decom i fascinantno je do koje mere te vaspitačice i uopšte taj svet koji je oko njih pasionirano radi da bi oni jednog dana ušli na ono što obožavaju, a to je na veliku scenu i na puno gledalište. Šta je, osim tog koncerta od petka, kad su operski dani u Beogradu Zemunu počeli, pa do... Šta se već čulo, a šta će se čuti u narednih dana? Jeste. Počeli smo sa tim ljubavnim napitkom Donizetijevim, koji je isto reduciran za mlađi uzrast, recimo za adolescente. Pa je bio ovaj koncert za decu ometenu u razvoju i njihov film. Sledi još jedan koncert, ovoga puta učenika solo pevanja škole Kosta Manojlović, koja je u Zemunu jedna od najvećih inače beogradskih muzičkih škola, gde mi očekujemo da čujemo neke buduće talente i da ih prepoznamo na tom koncertu koji će jednog dana možda dobiti uloge kod nas.
Zatim je tu balet, jedan klasičan balet za one koji žele da svoju decu prvi put odvedu recimo na baletsku predstavu i da to bude klasična baletska predstava. Krvava svadba je rađena po Lorki, a Bolero je naravno po Ravelovoj poznatoj i prepoznatoj muzici radio Krunislav Simić, naš poznati koreograf. Zatim sledi Čarobna frula, koja je jedna od tih kultnih dečjih predstava i to za uzrast od prvog razreda do četvrtog osnovne škole, znači za one stvarno najmlađe, priređena na ovaj način, kako sam vam rekla. I naravno, najvažnije je da je u stvari ulaz besplatan. Ali karte moraju da se podignu na blagajni da bi svako imao svoje mesto. Hvala vam puno na ovim informacijama i dakle da pozovemo pre svega najmlađe, odnosno roditelje, da povedu najmlađe u operu. Branka Radović bila je ovde direktorka opere i baleta Madlenijanoma sa pozivom za operske, za evropske operske dane u Madlenijanomu u Zemunu. U današnjem protezanju dajemo vam savete kako da uredite svoju baštu, tačnije sitno baštensko bilje. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Jedno zgodno mesto za sedenje u toku letnjih dana. Mesto na koje možete da doručkujete ili popijete kaficu neku popodne, uživate s prijateljima ili sami uz neku knjigu. Hteli smo da ga oplemenimo takođe i odabrali smo jedan stoni aranžman sa sezonskim cvećem i vesnicima proleća, što će biti interesantno sada u ovom periodu. Dakle, mart, april, pritom će nam begonija cvetati celog leta, a jagorčevine će da precvetaju naravno za nekih 15 dana. Kad one budu precvetale, zamenit ćemo ih sa petunijama verovatno i ponovo ćemo imati cvetni aranžman na stolu. U ovoj velikoj saksiji od fiberglasa, koja takođe ima odvod i drenažu, posadili smo jednu stablašicu zimzelenu i oko nje prostor ćemo još ispuniti sa sezonskim cvećem koje će padati iz saksije. Kolorit smo složili, znači to je biljka koja ima te crvene akcente i uzeli smo begoniju takođe sa tim crvenkastim listovima i crvenim cvetovima. Begonija je inače sezonsko cveće i može da se nađe vrlo jeftino, čak i na pijaci kod ovaj prodavaca za nekih 50 do 100 dinara. Zavisi od veličine saksije u kojoj je i od bujnosti i starosti same biljke. Ali su to je sezonsko cveće koje hoće zasenu, znači hoće hladovinu i u ovakvim uslovima savršeno uspeva. Znači ona je kalemljena na nekih 1,10 m visine i ne raste stablo više u visinu. Širi se samo ova krunica koja ima kružni oblik. Ima kružni oblik, dakle, sama po sebi, ali se može i orezivanjem kontrolisati. Taj prečnik kruga može da ide do 1,5 m, ali ćemo ga mi ovde verovatno držati na nekih 1 m prečnika, jer prosto tako nam prostor zahteva. Zimzelena je, opet je potrebno zalivanje i džubrenje 2 do 3 puta u toku sezone. Evo kako izgleda sama sadnja. Jako je važno, znači, sabiti zemlju oko busena da bi se povezala, da bi kasnije kada zalijemo mogla vodu da povuče korenov sistem. Ovako to sad izgleda, znači, posađeno i kompletirano kao jedna celina. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Kada dobijete bebu, gledajte da za nju bude sve najbolje, naročito kada počne da jede i drugu hranu osim majčinog mleka. Mnogi roditelji su u dilemi da li dete da hrane tako što će mu sami kuvati ili da kupuju već napravljenu hranu. U fokus grupi pokušat ćemo da vam predočimo šta vas čeka u oba slučaja. Prva
Prva godina života bebe verovatno je jedna od najstresnijih za roditelje. Tada se sve duplo meri, pažljivije analizira, a dvoumljenja ima mnogo. Jedno od osnovnih vezano je za ishranu. Svetska zdravstvena organizacija poručuje da je bebi do 6. meseca dovoljno samo majčino mleko. Neki pedijatri smatraju da su bebe spremne za čvrstu hranu već od 4. meseca života. Kad razreše tu dilemu, sledeća na koju roditelji nailaze je da li da bebi prvo ponude slanu ili slatku hranu, potom kojom dinamikom da uvode nove namirnice u ishranu. Još jedna nedoumica za mnoge mame i tate je šta je zdravije, da kupe gotovu kašicu ili da sami spreme od odabranih namirnica. Pitanja nastavljaju da se gomilaju. Šta je dobra i zdrava namirnica za bebinu kašu, gde da je pronađu i kako da je spreme. Dok te prve brige prođu, beba je već porasla i počela sama da bira svoj meni. O ovoj temi pričam sa Živkom Vlajković, diplomiranim nutricionistom, odnosno nutricionistkinjom, što mi je teže da izgovori, inače volim rodnu tu osjetljivost. I primjerio sam doktorom Andrijom Šrekom, pedijatrom. Hvala što ste došli u tako stoje stvari. I prvo, kada treba početi, da vas pitam, sa kombinovanjem majčinog mleka pod uslovom da ga je dovoljno ili uopštenih zamena sa nekom hranom koju roditelji nazivaju tvrda hrana? Kao što je već rečeno, preporuka Svetske zdravstvene organizacije stoji tako da je za prvih nekoliko meseci, konkretno za prvih 6 meseci, najbolja hrana za odojče, za novorođenče i odojče, majčino mleko. To je takozvana prirodna ishrana. I naravno, dete u slučaju da majka ima dovoljno mleka, obično dobro napreduje u tih prvih nekoliko meseci života i nije mu potrebna nikakva druga hrana, pa čak ni voda. Naravno, ukoliko majka nema dovoljno mleka ili u slučajevima njene bolesti, pa čak i u slučajevima da ne želi da doji, postoje adekvatne zamene za majčino mleko u vidu formula koje su opet prilagođene uzrastu i treba davati njih. Naravno, ne treba davati neadaptirano kravlje mleko. Ali do kog vremena, znači do 3., 4. meseca isključivo to? Praktično, prema preporuci Evropskog udruženja pedijatrijskih gastroenterologa, hepatologa i nutricionista, zvanično nema prepreka za početak nemlečne ishrane u uzrastu u drugoj polovini 5. meseca života. Znači, malo jeste u koliziji sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije, ali zbog toga što su deca u tom uzrastu već praktično dostigla odgovarajući neuromuskularni razvoj i psihomotorički razvoj, nema prepreka da se započne sa nemlečnom hranom i potrebno je to pre svega zato što u majčinom mleku ne postoji dovoljno nekih sastojaka već u tom uzrastu da bi beba adekvatno napredovala i da bi recimo imala odgovarajuću krvnu sliku da ne bi došla u stanje eventualne anemije. Biste vi nešto sa pozicije nutricioniste, dakle sa one strane koje ovdje smo čuli iznutra, a sad s poljne strane, šta biste dodali? Pa šta bih dodala, jako lep ste uvod napravili za ovaj naš, da kažem, gostovanje, jer roditelji se stvarno tog momenta sreću sa jako puno pitanja i za njih je to sve nekako stresno, pogotovo kad je to prvi put, odnosno kad im je to prva beba, upravo postavljaju sva ta pitanja i pre svega se pitaju sa kojom hranom početi. To je praktično gledano. Pričamo im o tome kada će da počnu, što je malo pre doktor rekao, to je negde kraj 5. meseca. Najčešće to budu prvo žitarice, pa već sa punih 5 meseci počinjemo praktično da im uvodimo nemlečnu hranu, odnosno jedan obrok od povrća i posle toga slijedi jedan obrok od voća. Opet kažem, oni su tada u dilemi, žele naravno da daju najbolje svoje bebi. Svesni su toga, danas su bar roditelji vrlo, da kažem, odgovorni većina, i svesni su toga da kad je u pitanju dečja ishrana, prosto i nema i ne treba da bude kompromisa, iz razloga što su male bebe do godinu dana vrlo osetljive. Rode se sa 3 kg, a krajem prve godine obično imaju 9-10 kg. Znači, 3 puta uvećaju. To je jako velika brzina uvećanja ćelija.
Pri tome, u tom periodu bebe imaju, odnosno njihov organizam ima jako puno tečnosti i manje masnoće nego što je to kod odraslih, pa se eventualno nepoželjne supstance koje se mogu naći u bebi hrani, odnosno u hrani, ne mogu izbaciti iz organizma. Bebin organizam je nezreo, ne može da izbaci, bubrezi su nezreli, jetra je nezrela sve do 18 meseci i uvek im to kažemo da treba da imaju na umu da ne eksperimentišu sa bebi hranom, nego da jednostavno postupaju onako kako im preporuči pedijatar ili već nutricionist. Tu jedno pitanje imam, budući kad krenu ove, ovo je sad sezona kad se na pijacama pojavi svega svežeg, lepog, predivnog, ali recimo jedna stvar koju sam ja stalno slušao i meni su govorili, to je nikako jagode da bebe ne smiju da jedu. To tačno ili nije? Da. U prvoj godini uopšte bobičevo voće se ne preporučuje, jagode pre svega, jer su to alergeni, vrlo visoki alergeni. Čak ni pasirane, prokuvane, bilo kako? Ni na koji način. Kažem, često izazivaju alergiju, a pri tom opet je pitanje zdravstvene ispravnosti. Jagode često budu tretirane sa puno hemikalija. Sada imamo neki drugi uzgoj, pa više nisu onako sa prisutnim zemljom na plodovima koja se teško opere zbog prosto samog izgleda jagode. Ali, kažem, čak i u drugoj godini dešava se neki period kad se tako pojavljuju te gastroenteralne infekcije koje su uvek, kažem, posljedica. A pogotovo sada kad se tretira sa sredstvima za... Kad o tome pričamo, obično smatramo da je voće i povrće koje se prodaje sveže, da je ono dosta zdravo. Zašto bi trebalo biti oprezan kada se tako nešto daje deci? Malo govorimo o bebama do godinu dana, 15 meseci. Naravno. Pa problem jeste u tome što većina ljudi koji žive u većim mestima, u većim gradovima, se snabdeva na pijacama ili u prodavnicama, u velikim tržnim centrima ili tako dalje, gde to voće i povrće koje treba da daju svojim bebama može da sadrži veću količinu pesticida. Problem i uopšte tih stvari kojima se tretiraju povrće i voće. I mi u stvari ne znamo koliko pesticida sadrži to što smo sveže i zdravo kupili na pijaci ili u prodavnici i što nameravamo da obradimo termički i da dajemo bebama. S druge strane, postoje zapravo vrlo kontrolisani industrijski proizvodi za bebe koji se vode, znači i proizvode prema pravilniku o dozvoljenom sadržaju pesticida u dijetetskim proizvodima za odojčad i malu decu. Samo da vas vratim korak ranije. Dakle, vi kažete da mi ne znamo koliko ima, koja količina nepoželjnih sastojaka u svežem povrću i voću koje kupim negde na pijaci ili u prodavnici. Međutim, ja ga slobodno jedem kao odrastao čovjek, pa čak i deca ga slobodno jedu. Zašto je kod beba to problem? To je problem što je koleginica rekla. Dakle, bebin organizam je još uvek nezreo. Dakle, nisu svi organi dostigli punu zrelost da bi mogli na adekvatan način da prerade ili da izbace iz organizma te nepoželjne sastojke. Šta se onda dešava sa tim sastojcima? Moguće je da se ti sastojci akumuliraju u dečijem organizmu i da možda ne odmah, ali kasnije daju nepoželjne posledice kojih može da bude raznih. Znači... Kako mogu da utvrdim uopšte šta se nalazi u prvo ovoj hrani koju sam pravim? Ako odem i kupim predivne, ne znam šta sad, da ne spominjem koju spanać, vrstu povrća, spanać recimo, da. Pa da vam kažem, to je zaista vrlo teško da se utvrdi. Ja kad edukujem majke sa malim bebama, pa i kasnije sa decom, o tome kako da kupuju, da biraju u stvari na pijacama, tu postoje, da kažemo tako, neka pravila, ali ne možete biti 100% sigurni. Pre svega, ako se kupuje povrće, potrebno je da se ne kupuje ono koje je onako lepo na oko, od jabuke koje su prelepe, kao da su onako naslikane, spanač koji je krupan, koji je prično onako jedar. Trebalo bi gledati da to sve nekako bude manje, da bude neka prirodnija boja, da jabuka isto tako bude manja, da ima po sebi čak malo i neku tufnicu. Ako pričamo kasnije, isto tako o nekom. Kažem, prosto da to voće ne bude na izgled toliko lepo, ali vi kažete, mi tu pričamo o odraslima i pričamo o starijoj deci. Nikome ti pesticidi, odnosno ostaci ti sredstava za zaštitu bilja nisu poželjni, jer ih ima jako puno. Tu su i pesticidi, i herbicidi, i ostaci veštačkih đubriva. Tu su sredstva za ubrzano zrenje koja su jako domaćena u našoj proizvodnji, u stvari zadnjih godina. Tako da, kažemo, kad su bebe u pitanju,
prosto ono što ja želim da kažem, to je da majkama uvek kažem da imaju samo dva izbora ako pričamo o tome da žele da zdravo hrane svoju bebu. Jedna je priprema tih kašica kod kuće, ali samo od kontrolisanih namirnica. One se ponekad pohvale i vrlo su ponosne što spremaju za svoje bebe, a kad ih pitam gde kupuju, kao što smo rekli, oni to kupuju na pijaci u samoposluzi, što svakako mora odmah da im se skrene pažnja da to nije dobar izbor. Znači, organsko proizvedeno ili proizvedeno u njihovoj bašti, u njihovom voćnjaku od osoba... Mislim da imaju kontrolu šta su stavljali? Samo kontrolisano, naravno, ili suprotno da to budu upravo hrana, gotova hrana za bebe koja je u teglicama, znači bilo da je voćna kašica, bebin ručak, bilo da je sokić. Jer proizvođači industrijske hrane zapravo svi rade, da kažem, sa sistemom kvaliteta. Proizvodi su duplo kontrolisani, odnosno u momentu kad počinje proizvodnja, kad ulazi sirovina u pogon, ona se kontroliše što od njihovih laboratorija, što od laboratorija koje su sertifikovane. Gotov proizvod se takođe kontroliše. I ono što želim još da kažem, to je da majke treba da znaju, one su često zbunjene, pa kažu, pa vidite, mi tu imamo dve različite cifre i različite brojeve ostataka. Zaista, hrana koju njihove bebe dobiju, da kažem, mogu da jedu, jeste kontrolisana sa dva različita pravilnika. Znači, pravilnik koji se bavi svežom hranom, koju smo sad pričali na pijacama i samoposlugama, on je mnogo liberalniji i kaže, pardon, ako je jabuka u pitanju, ona može da sadrže ostataka tih hemijskih sredstava od 0,3 do 5 ili 10 mg po kilogramu. Međutim, pravilnik koji se bavi dijetetskim proizvodima koje spada i bebi hrana, ova gotova o kojoj sad pričamo, on ne sme da sadrže više od 0,01 mg. Znači, stoti deo miligrama je već gornja granica za pristup pesticida. Ali to se pravi od istog voća i povrća ili, ajde da kažemo, sličnog voća i povrća kao i ovo koje kupujemo. U čemu je razlika? Pa ne, zapravo ne. Proizvođači, mi imamo zapravo i domaćeg proizvođača bebi hrane koji ima više decenijsko iskustvo u proizvodnji dečije hrane i možemo biti praktično sigurni da se to voće i povrće nabavlja sa kontrolisanih plantaža. Znači, plantaža gde se zna tačno kada je koliko tih hemijskih sredstava, pesticida, naročito upotrebljeno i u kom periodu zrenja i tako dalje. Tako da, kao što je opet koleginica rekla, svi proizvodi se kontrolišu prilikom ulaska u proizvodnju, znači na sadržaj pesticida i kontroliše se svaka serija posebnog proizvoda prilikom izlaska iz proizvodnje, tako da praktično možemo biti sigurni da se radi o zdravstveno bezbednoj hrani za odojčad i malu decu. Svaka domaćica, i da kažem baka, ako ne majka će vam reći, a šta ćemo sa konzervansom koji mora da stoji da bi tegla bila kako treba? Koliko je meni poznato, konzervansi se ne dodaju u hranu za bebe, nego se hrana čuva, odnosno pasterizuje na prirodan način. Koliko onda takva hrana može da traje? Koja nema konzervansi, bilo šta što bi moglo da sačuva nju na duže vreme? Na svakom proizvodu piše koliko je rok trajanja. Nekad je godinu dana, nekad je dve godine. U svakom slučaju, ovo što kažete, jeste bezbedno u eri ovih pesticida i svega o čemu smo sada pričali. Ali prosto želim da naglasim i trenutak sad kada pričamo. Već je uskoro počinje leto, uskoro su putovanja. Čak i majke koje su, ovo što kažemo, opredelile se da same spremaju kod kuće, da imaju namirnice koje su proverene. Opet, ta industrijska hrana im je negde zanimljiva u momentu putovanja. Preko leta zaista oni treba da pre putovanja naviknu svoju bebu da daju obrok od povrća, da daju jednu voćnu kašicu, da daju sokić, jer na putovanju je tek jako rizično bilo šta kupovati ili spremati bebi u nekim uslovima koji nisu naravno odgovarajući, jer bebe su zaista osetljive i sa tog hemijskog aspekta i bakteriološkog pogotovo. Tako da, eto, kažem, ta industrijska hrana im je zanimljiva sad i u ovom letnjem periodu. Sad kad ste uplašili roditelji da ne smiju da prave ništa sami, može dete onda samo da se hrani sa tom industrijskom hranom ili treba da se napravi neki balans? Ja sam za to, upravo što kažete, da se napravi jedan balans, da se roditelji potrude, da nabave i te neke zdrave namirnice, da naravno spreme i kod kuće, ali ne kažem da ne može da se hrani samo tom hranom. Ja sam negde više, kažem, za to da se napravi balans, da bebe isprobaju. Pre svega u momentu kad se uvodi nemlečna hrana, ponekad je nezgodno, trudimo se da to bude monovalentna hrana, da beba proba prvo krompir, da posle proba kombinaciju sa tikvicom ili ne znam već šargarepom. E tada ne postoje te monovalentne kašice, oni negde moraju tada da nabavljaju tu organsku hranu. I to što kažete, prosto nije bila namera da uplašimo roditelje, ali da ih prosto nagovorimo da se potrude oko nabavke hrane i da znaju da imaju samo dva zdrava izbora. Jedan je, znači, priprema kod kuće od zdravih namirnica, a drugi je industrijska
hrana za bebe. Doktore, šta biste vi tu rekli? Ja zaista nemam šta da dodam. Znači, to je praktično osnova. Dakle, možemo biti potpuno, potpuno se pouzdati u industrijsku hranu, ali naravno, ako sami proizvodite, znači ako imate svoju baštu i ako znate tačno čime ste, da li ste prskali, niste prskali voće, povrće, tu hranu koja znate da je bezbedna ili hranu od proizvođača organske hrane za koju znate i proverili ste da je zdravstveno bezbedna, naravno da možemo sami da spremamo i da bez ikakve opasnosti dajemo bebi. Pomenuli ste termičku obradu. To znači da deci ne treba davati svežu hranu, sveže voće i povrće? Naravno, u prvim mesecima mora da bude termički obrađena. Već u drugoj polovini prve godine života neke namirnice mogu da se daju i sveže. Naprimjer, voće, jabuke, kruške, to što raste uglavnom u ovom podneblju. Dok to je na samom kraju prve godine života. Upravo zbog toga što deci već niču zubi, već mogu da žvaću i treba da žvaću i treba da koriste i da upoznaju pravi ukus tog voća. Dok neke namirnice naravno moraju da budu termički obrađene, kao što ih i mi termički obrađujemo kad ih jedemo, tipa šargarepe, krompira i tako dalje. Da. Šta biste vi tu dodali? Šta bi od toga, šta sveže može da se koristi? Da, upravo, a šta nikako ne sme? Nikako ne sme ovo što je upravo doktor govorio. To što ne smemo mi ni odrasli, to mi je jasno. Da, na primjer, ne smeju žuvance sveže da daju. To majke tako često dođu na ideju da daju. Ovog momenta zaista ne pričamo o tome, ali o prvoj godini kad govorimo, to ne uvek kažemo nemojte, to uvek mora biti termički obrađeno, ali mogu dati sveže voće zato što u tom svežem voću postoje enzimi. Ima je to jako bitno i zbog ukusa i da bi bebe imale dobru naviku zapravo kasnije. Citrusi? Citrusi ne, u prvoj godini se ne preporučuju, opet zato što su alergogeni. Znači, uz ove, kako bih rekao, bobičasto voće, odnosno jagode, kupine, maline, ni citrusi nisu preporučili. Ne daju se citrusi i ne daje se med. To su eto namirnice koje se smatra koštunja voće, svakako zaboravili smo, lešni korak, badem. Dobro, to je opasno i ne samo što ne znam da li ima nutricionistički problem, ali svakako gutati detetu dati orah, to je dosta opasno. Do treće godine se maltene evo ne preporučuje jer puno toga se desi se puno nemilih događaja da to završi negde u bronhu, pa svakako to je vrlo, vrlo onako da kažemo jedno akutno stanje. Da. Hvala vam za ove preporuke. Nadam se da nismo nikoga uplašili, da smo dali dovoljno dobar savjet kako roditelji da se ponašaju sa malom decom. Ja jedino još jednu stvar nisam pitao, to je da li ako deci ne odgovara ukus, da li na neki način treba da se poboljša? Ne. Savjet je da se daju prirodni ukus i naročito da se ne dodaje šećer. Prvo zbog opasnosti od pojave gojaznosti u kasnijem uzrastu, ako se dete navikne. So također ne, naročito ne u prvim mesecima života, zbog toga što so, prevelika količina soli može da optereti bubrege koji su također nezreli u prvoj godini. O mesu nisam smeo ni da pitam. Meso da, naravno, od 5. do 6. meseca. Ali pitam upravo zbog kontrole šta je teko mesu. Uopšte nije lako da naći. Od hormona i ostalo. Nije lako naći dobro meso, ali opet i tu meso koje je dodato u industrijske kašice je opet provereno kvaliteta i manje je opasno od onoga koje nabavljamo od neproverenih. Govorite o svežem mesu, suhomesnato? Ne. Tek ne, to da. Ne. Suhomesnato znači nikud. I riba čak se ne daje u prvoj godini. To bih znači riba ne, suhomesnato ne, čak ni viršle koje su onako kao deluju vrlo zgodno. I... viršle deca obožavaju, ali kad bi znali šta ide u viršle, verovatno ne bi davali. Jaja? Žumance, da, belance, posle prve godine. Posle prve godine. Hvala, eto, uspio sam da izvučem sve savjeti, jel tako? Koji su zgodni, nadam se su roditelji i baki i deki srećni sa ovim što su čuli. A mi smo sad na samom kraju emisije i vodimo vas u Pansion Evropa kod Beli Markovića. Evo šta se zanimljivo kod njih danas dešava. Fancy košulja sa zmajem. Otkud ja znam gde su te tvoje grozne košulje? Zašto izgledaš tako? Šta ti se desilo? Šta mi se desilo? Pa celo jutro pokušavam da smuvam jedno od one dve finkinje što su stigle. Izgledaju vrhunski, razumeš, top ono ko neke dve finske bombe, ne može veruješ. I ja znam, nije Mihajlo Vune uključio ja kefalo, znam ja, Finci vole saune i evo, celo jutro crko sam, pokušavam da napravim jednu u našem kupatilu, ali mi nešto ne ide. I ti naravno hoćeš na tretman sa njim. Pa nego, šta si mislila? Pa ja to džabe radim. Ne, to sam ja. Mihajlo, all inclusive, sauna stage. Ali ne, čudo mi čudo, nešto su me odbile. Neće, kažu, dosta im je saune tamo kod kuće, pa eto, želele bi tako sad malo da se druže sa prirodom. Finci vekovima ga je kult poštovanja prirode.
Sigurna sam da nisu htjele da te uvrede, a još sigurnija da bi pravi potez bio da ih povedeš malo na Taru, na Goč, na Frušku Goru, na Frušku Goru. Tako će zavoleti i tebe i našu zemlju. Šta pričaš, Viktorija? Na Frušku Goru? Pa čekaj, šta treba da ih vodim na ono visinske pripreme? Da mi se onesveste tamo? Ne, to je nije lošo, onesveste se malo veštačko disanje, ovo. Ne. Nije, zaboravi. Pa čekaj, šta će dve gradske cice da se sad oduševljavaju ono četinarima, fruškogorskim bubama, vevericama? Nije, ne ide, to mora nešto bolje, razumeš? Zašto njih ne pitamo? Posle ovoga sa saunom nemaš šta da izgubiš. Juče su u pansion Evropa došle dve devojke avanturističkog duha, Abela i Hedi. One studiraju zaštitu životne sredine u Helsinkiju. Finska je geografski poznata po Laponiji, odakle je Deda Mraz, ali i šarolikim prirodnim bogatstvima, odnosno obilju jezera, ostrva i šuma. Devojke su došle u našu zemlju kako bi se upoznale sa čarima srpske prirode, ali je mom bratu Mihajlo izgleda teško da poveruju to. You don't go off on the nature, is that right? No, I go. I love forest. I'm a real forest man, you know. They call me Serbian Bear Grylls. But no, seriously, you know, whatever I do it in style. Pa zečice moje polarne, pa stanite! Pa ima ljubavi za obe, pa gde ste počeli? I ja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, evo, doveo sam dve drugarice iz Finske. Tu se malo vozimo po Fruškoj gori, svuda ih tako vodam, pa eto, lude su za ovim domaćim proizvodima, pa smo eto došli da vidimo šta imate ovaj u ponudi. Nešto tražite posebno? Pa evo, ne znam, sve je lepo. Oh, this looks so beautiful and natural. Yes, this is natural honey from Serbia, from Linden, from Fruška Gora. This is famous in Serbia. Yes, it's from Lipa. Lipa? Tilija. Tilija! Yes. Good, Drajo, yeah. It's a good thing. Now you will try like one of the best Serbian honey. I mean, before we enter the European Union, because when we are in, they will forbid us, you know, to produce honey, ajvar, kajmak, rakija. Really, really, don't laugh. It's a horror. It's a terrifying thing, but that's the way it is, yeah. You misunderstood. But you are cute. Oh, well, you are cute also. No, but really, seriously, it's not a lie. It's true. We go European Union, no more honey. And I love honey, really. I mean, I'm like a little teddy bear, like, oh, honey. Da, that's why I'm so muscular and all, you know, every morning, a little honey. Why would they forbid you to produce honey? Your Linden honey is very famous. Even us from Finland have heard about it. I can't wait to try it. Really? I wanted to see Fruška Gora. It's beautiful. Your nature is really magical. Da, I mean, Fruška Gora, it's like number one, you know, Fruška Gora, really natural. Okay, then, ajmo. Herkulinen. Ćao, prijatno. Šta je bilo, Mihajlo, što ne seneš sa nama? Nije ti uspela misija, a? My dear sister, i više nego uspela. Pazi, čim je svanulo, ja sam otišao na Avalu, a evo sad se spremam i na samostalnu turu po Kosmaju. Samostalno? Da, tako je. Vidi, shvatio sam da je druženje sa prirodom pravo uživancija, a i preduslov za druženje sa ljudima, to jest devojkama. Kifla! Rula! Tako stoje stvari do podneva ovog 8. maja 2017. Pozivamo vas da nam pišete. Adresa je takostojestvari@rts.rs. Ako nas komentarišete na Twitteru, stavite hashtag takostojestvari. A ako nas gledate na YouTube-u ponovo, naš kanal je RTS, tako stoje stvari. Sutra ćemo u ovom terminu gledati taktičko-tehnički prikaz vojnog naoružanja i opreme Čelik 2017. Sledi dnevnik, prijatno.